Šta si došao tako rano danas? Ma uroko sam se, našmrko sam se, čovječe, ne mogu više raditi, ja cijela Istra, ja gledam, svi smo bili, najprej kako smo stimulirali, najprej maslinarstvo, se domisliš? Da. E, i onda nakon... Vidiš, sam povukao previše. Da vidim, daj meni malo, sroka, meni je to uz uho, evo. A malo pretjerao sam, ovo, ovo je zakon, gledaj, ovo ti je miks između spida, kokaina, heroina i da, i, da to sad svi gutaju. Daj, to daj. Sad ideš po gradu, kupiš si bez beda. Čekaj, uzmi, uzmi. Uzmi, imam ja tu, imam ja tu i... Šta imam, sve sam nabavio. Nekad je bilo, krenuli smo s maslinarstvom, šta ideš van? Da, imam putovnicu novu. Da, da, da. Ideš malo njima dilati. Da, gore. Uglavnom, imali smo maslinarstvo, pa smo masline dilali, sjećaš se to, pa smo počeli sa bijelim vinom, sad smo glavni za drogu, ne? Da, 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 da. Bar tako čitam, ne? Ali htio sam ti čestitati 50. u emisiju. Hvala ti je. I treba reći ono što je, da smo mi sistematski pregled u stečaju od danas. Šta napokon? Pa da, gledaj, pa svi koji su uspješni, oni su imali neke probleme. Šta sad da ja i ti kažemo da u 50. emisija nismo imali ni jedan problem? Znači, mi imamo stanovitih financijskih, to moramo lagati. Da, da, ma ćemo napraviti popis jedan. Ma ne, nego samo da ti objasnim. Ajde. Šta je ideja. Kad gledaš ove uspješne firme, oni svi imaju neki, ili su pred stečajem, ili stečajna nagodba. Sad, kako bi ispao ideja i ti kažemo da smo mi dobro funkcioniramo. Neki bi se začudio, rekao, ovi nisu uspješni, tu nešto ne štima. Da, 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 da. Znači, mi smo sada sistematski pregled emisije u stečaju. Odlično, ajde. Tako da, i onda ćemo više na sinić, rećemo, da, njih dva su sigurno neku ovo kretali, ali kako ispadne da nismo ništa, onda je to bez veze. I da smo krivo ulagali malo, isto. Pa to, to, kao krive investicije, inače su vrhunski, ti si čuvaj ovo, znaš? Šta, ma da, da. Ma daj, ako da, ako ne daj policiji, sve jedno, to je isto, ti možeš držati, podržati. Da, da, da. Kužiš. Malo ću vidjeti. Jer sad Kain je sve to provalio, više se ne moramo ni kriti. A da? Da, pa to je sprega medija, to se počne proizvoditi. Sad skuži da više medije uopće ne pišu vijesti, svi imaju plantaže marihuane. A da? Da. A čekaj, šta sam... Neki dan sam bio na... Di sam bio? Neki dan u glasu isto, znaš ti kako oni imaju gore kod dva bandona. A da? Ideš i ne vidiš niš nego travu, čovjek. Majko, da, ovdje u regionalu su mi rekli da će oni početi baš koku i to čistu. Mm-hmm. O, neko kokoške doma, da, domaće, da, nešto. Da, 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 kužim, kužim, da. I to. Pa dobro, ajde, nekaj. A šta ćemo i reći da nam vlada isto nije pomogla sa nekim sredstvima i poticajima i pa to? Pa ćemo reći, mi smo imali pa fantastične projekte. Platforme za Europsku uniju, ovo niko nam nije pomogao. I projekte smo. I sad čekamo da nas, da nas stave u stečaj, da nam pokrenemo novi val. Mislim, mi nastavljamo raditi dalje, samo što sad smo sistematski pregled emisija u stečaju. Pa može, odlično, izvući. Da, ali si čuo da, da ovo mirna rovinja ovo. A čuo kako sam, je krenuo, stari, oni će se nazvati nemirna još malo. Da. Pa i sam si rekao u prošloj emisiji da je krenulo klizanje, klizište, kužiš, da, da je malo, da, ono, nemirno, rekao je Karamarko, Karamarko je rekao, čuj, kao Hrvatska će kliznuti u propast i tamo u Jordani je počelo. Počela... Ali meni ono, mirna rovinj, mirna, mirna dok ih ne dirate. Da. Ma stari moj, sad ste počeli peljušiti dodatno, bih je htjeli zapriti. I onda se rekao, će biti nemirna, stari. Piču, a može da. I cijela Hrvatska bude nemirna. Kako krenu u Bosni, a kažu ja da je to zakon spojenih posuda. Da, mislim, jer ovi Nježi su poznati po tome da se kad se pobune, mislim, oni dosta... Oni more trpiti. Ali... Kuri. 1770 i neke je pokrenuta tvornica. A koje da, godine? 1870. Eto, da. Je pokrenuta. Da. I za koliko su trpili? A trpe 2 milijara i 13. Sad, stari moj, su nje napunili pipu, kojone, sad će biti nemirna. Kad krenu ribari... Ali je došao, pazi, niko nije uspio, ni fašisti, ni nacisti, ni komunisti, ali Ben je došao Linić. Ne možete ići, gospodo. Pa dobro, što je samo... Vi ne možete ništa napraviti od ove tvrtke za proizvodnju ribe. Pa dobro, što je to 250 radnika još u tom redu? Ma to se jednog guzica potjera vana, nek gredu čapiva ribe. Svih 250 nek plivaju tamo oko Rovinja. Pa sigurno, da. Čapivaju za puce one govače. Pa ča ne, šta, da. Ča djela, tu čapeva jedan Njemac, ono za njim. Fuk, malo fudru od puce. Pa dobro, možda spremaju teren gore kod tih tvornica i za preradu ribe, za svingere. Samo nek se oni šale, stari. Za svingere i ove druge što su... A to što su sardine, svingeri, to kao neka riba, svinger. Svingeri. Slani svingeri. To su one male, male ribice, svingeri. Ali ono što je, što je šta? Najveća mistika. Da. Čuvaš ti to? Pa čuvam. A nemaš od koga čuvat, pa to dobro, je potpuno legalno u Istri sad, sve vrste droga, čovječ. Šta i tartufi? Nema, sad ti sad skrivaš nešto, šta to te briga? Šta i tartufi?
Sve je, sve je otkriveno. Dobro. Ali Istra je zemlja demistifikacije. Aha. Od kad je Damir Kajin krenuo oporbu, mi smo masu toga saznali. A, recimo, da li si ti znao da je sredozemna medvjedica uopće ne postoji? A ne, nisam. Da ono gumena izmišljotina koju IDS-ova mafija premješta iz uvale u uvalu. A da. Oni nju vuku ko šornambola, znaš će šornambola? Da, da, da. Mjesečar. Oni uzmu nju i hite je malo u ovu i onda djeca dolaze, svi koji se misle, kao unutra je kokain. Majko. Unutra je droga, to je Miletić izmislio. Pa da. E, ste naivni, evo ti čoče, pa ne možeš biti kao sad se ona nešto odjedno počelo pojavljivati. Aha, to znači niko to. Ne razmišlja da to crnogorci, talijanska mafija u sprezi sa istarskom, sicilijanskom mafijom, dovlači tu beštiju tamo, da, u rokanu, pa ti viš da ona u rokanu, ona ne izgleda, njoj cure sline, dakle da ne gledam šmrkalju ide van. Ajme. On je urokana. Mm-hmm. Ako je živa, ili je od gume, to treba već provjeriti, ili je narokana. Neko je na šmrko, ubojizbu, inekcijama, i ona leži. Dole. Zato i volonteri kažu, ne dirajte, ne dođite kompa, blizu. Ona da može pričati. Da, da, da. Ona bi ti rekla, ej kompa, kuviš, koliko je sati, ej. Fino, fino. Garam, totalno ništa na bešti. Da, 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 da. Ali to je, ja ti kažem, to je bilo rečeno, da jednostavno to, onda dođu ljudi, svi koji se razmišljaju o drugim temama, ne razmišljaju o kriminalu, o privredi. Pa da, da. Ja ti rekao da Amir Kainti je ko Sherlock Holmes, ili onaj drugi stari, kako se zvao? Da, Watson. Da, on i onaj, znaš ko mu je pomoćnik? Poirot. Langer. A dobro, mislim sam... Znaš onaj Watson i Sherlock Holmes. Da, da, Watson, da. Tako i ovo njih dva on isto bio, idu. Doktor Watson je bio. Doktor Watson. Da, da, on je bio baš. Doktor Langer, on njemu otkrije, kužiš i kaže, onda Kain ide u javnost i obrazlaže. Da, da, da. Tako da, da to, ja sam čuo tu teoriju, on će to uskoro izaći. Da je sredozemna medvjedica u stvari teška izmišljotina IDS-ove mafijaške klike. Ajme, meni, vidiš. Ja. A čuj, tako i mafijaši to svi gredu sa pištovama na šmrkani, znaš, ono, izlaze iz Lamborghinija. Na kraju krajeva, zašto te misliš da nabavlja vlada ove aute? One aute? Pa ne možeš se u fići švercati drogu, jer je i vlada uključena u to. Da, to je to, to je to. To je cijelo narkotržište, kužiš. Da, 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 koliko? 277 miliona kuna. Prije su imali nezavisnu državu u Hrvatskoj, sad imaju narkomansku državu u Hrvatskoj, NDH, ne. Da, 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 da. Kužiš. Pa dobro si to ti sve ispravučavao. Pa kako ne, pa ja studiram sabor. Za 50. Čovječe. Emisiju, majko, imamo odlične 50 teme. 50 lit emisije u stečaju. Da, to je odlična fora, da, je odlično. Baš ćemo znači, kažem ti ovo, tu gledam, kažu da će vlada ipak prihvatiti predlog ministra Jovanovića da skočijama idu na posao. Ma ne. Pa ne, pa konje imaju, šta? Koji? Pa za posao, koliko ih je tamo? A konji ne, to oni misliš, konje ne moraju, oni samo kočije moraju nabaviti, kužiš. Da, da, to se da bave, konje ne moraju, ne, onda ono, konji. Čak konji, znaš, one balege, to će, kad ih dopeljaju u sabor, ono lijepo pobereš i tamo će znači da će izorati jedno, dva, tri trga uz pomoć Bandića. I saditi travu, marihuanu. Kompostacija lijepo. Kompostacija, ovo tu, blaga termička obrada. Da, da, da. Ovoga, kuži, balege, da. Hititi na, gno, na gnjoj ili da, pognjojiti. Da, da, da. Odlično. I zajedno bereš travu, tfumaju i s onim autima dilaju. Te konje, di će sve držati? Ono? Neće u areni, onoj sportskoj dvorani, arena. Da, znaš da je vajk prazna. A, stavik, da. Tamo će držati, velika štala će biti. Pa dobro, da, odlično je. A da kaže jedna misao, ko zna kako bi vodili državu da su imali lošija vozila? Pa svi voze neke Audi, pa šta da si ih pusti u fiće? Možda ne bi stigli napraviti toliko sranja, ne? Pa možda, stvarno. Možda bi malo manje napravili. Ovako se opusti. Ovako ideš, ono sjednu u Audi, da, stari. Da, da, ovako. Pa imaju normi u more, auto, znaš, ono imaju dobro klimu, zaspeš unutar, ti se probudiš, trebaš rješava problem, ne možeš si mamuran od ugode. Pa što bi mi mogli isto zatražiti neko vozilo? Ne možemo dobro voditi sistematski ako nemamo dobro vozilo. Pa to ti ja kaj, ja sam ti to rekao. Oni, kad, oni bi mogli s onim autima, da. Znači kad ne rade, a varijanta da ih da tebi i meni, bar jedan. Bar možemo jedan, voziti ovu emisiju. Ona je od 460 tisuća kuna bar. Ne. Ne, koliko? Ne, ona je od 800 bolje, pa kad sve zbrojiš bi rekao, mi, znaš kako je to kod Milanovića? Mm. 800, pa je bilo 600, pa je bilo 400, kako 200, košta je vir kad odbijete trošku, to je taj, nego uglavnom... Do Pazina moramo imati sigurni auto, majko. Naravno. Kužiš kako će do televizije... Ali oni bi mogli voziti, znaš, kažu, ne znaju kako profesorima putne troškove. Mm-hmm. Znači, kad taj auto ne radi, da. Kad, znaš, kad se ne koristi, neki razvažuju učenike. Šta škola? Ministar ili vozač njega? A pa sve jedno, može Jovanović, može baciti profesore, mogu, nastavnike, da, učitelje, voziti iz Babine Grede, recimo. U Donju Dgornju ili da, kužiš. U Djedov potok. Djedov potok, da, je, iz Babine Grede. Od fura s jedne, ajmo djeco, brdo djeca unutra i on krene. Da, da, da.
Malo bi uštedili, ne? HDZ traži 50 milijuna kuna oštete od Sanadera. A to sam čuo, čovječe. A uštetio ih, pazi, uštetio je HDZ-ovce. Ali da li ima on isto možda neku protu tu da će on od HDZ-a tražiti lovu za duševnu bol? Pa, to je najvažnije da lova cirkulira. A, da, pa HDZ to je to shvatio, da, jer on je uzo HDZ je uzo nama, Sanader je uzo HDZ-u, HDZ bi sad uzeo njima i možda bi nam ovi vratili, kužiš, nama, građanima. Da. Jer kuži, oni će sad ponovo uzeti vlast. Jer, šta je? Neko me zove. Pa možda da nije ovaj. Možda je mafija. Čekaj, vidi ako da imamo još malo tu. Čekaj, pogledaj. Sad ću ti ja reći koje. Ima cijeli paket je to, da. Dobro. Odlično, nema problema. Oni imaju kamenje. Čuo sam da je. E, ali znaš da snimam emisiju, ide u život tako da će to sve ići u eter sada, ne? vidiš, da. A, sistematski pregled se snima, ali ide, nema veze. bravo. Dobro. Nema problema. Gospodine Kain, nema problema. Ajde, bog. Zvao me Kain, čovječe, pa, ma šta? To je nevjerojatno. A na slut je na ovo? Da, neko kamenje, da uopće nije kamenje na kamenjaku. A ne? Ne. Šta je to, droga? Su neke droge, nešto, paketići. Trebalo ćemo ići progledati. Da, možda. U svakom slučaju, kažem ti, 50 milijuna ovi njima je možda nešto dobijemo. Što se mene tiče, meni je dovoljno da mi Sanader vrati milijon eura. Milijon? Kuna. Kuna. Meni a dobro. Meni dosta, meni on toliko duševne boli, naneo više nije. Ti si napiši zahtjev kod njega, dođe, dobro, da, kad imaju suđenje. Samo bi trebao sa... Ej, da. Ja gospodin Prodanović, da, milijon kuna mi je dosta. Bi to... Ma meni je milijon dosta. Pa samo auto, ako posljed da si uzem, dođe i ostane mi 400. Meni je dosta milijon. A dobro, ajde ćemo... A šta ti kažeš ovi policajci istarski sučio italijanski? Pa to je odlična fora. Baš jučer čitam, otvorim novine, pa prva vijest, policajci sučio italijanski dobili diplome, ovi naši pulski policioti. E, misliš, šta, zbog čega se pripremaju italijanski? Pa jer su... Varijanta A, da li ćemo kapitulirati? Ma ne, ma... Varijanta B, da li se treba pripremiti za autuk? to, možeš, pa sigurno... za festivale, Dimension, autuk, ne možeš doći tamo raditi posao da ne znaš italijanski. Da. Hello, to je engleski, to znaju, ne? Hello, to znaju, a ono, čao. Da, ti treba voj, pripremiti. Ti voj un joint. Si, komeno. Ti voj fumare un joint, ovo. Io volo due, sr popus. Due. A si popus, da, io te dago uno. Due? Ti mi compra due. Ajde, No. Ti mi daj due. Io si, compro, e tako su oni učili. Io compro tre, ti mi daj due. E, ho popust. Ecco, popust. To je to, tako će oni razgovarati sa onom ekipom tamo. E, samo Evropa adesso, no? Aha. Kao sad smo u Evropi ali svi koji. Ali to moraju početi samo sa ovim laganim stvarima, ne sad nešto teško, kužiš. Daj, ja ti kažem, meni to potpuno okej. Okay. Ma čekaj, ovi što su sada uhvaćeni, da nisu možda oni znali italijanski pa im treba malo popraviti priču. Ti govori sada čovječ, jednostavno kvalitetni kadrovi koji su znali sa tim stvarima, da. Gotovo, kako ćemo dočekati autuk bez novih i sposobnih kadrova? Mora se slažeš sa mnom? Pa sigurno, da, sigurno. Nije da ne znač, a policija zna. Forši sad snimaju ovu emisiju. Da, samo ti kažem... možda ovo uopće nije kamera pravena, možda je ovo njihova kamera. Da. Šta, nisam čitao viceve, preskočio sam. Jevi. Da, tako da ne znam šta će biti. A došao mu je nakon dva dana kopanja ne znam. U rudniku, dođe, kaže, joj, fato... A ono mi noge mrtve, a ona, je, Boga mi mujo, kaže, smrde ko da su mrtve, to 3-4 dana je. Znaš koliko mrtvaca je, da. A čovjek je kopa u rudniku, ne? Dobro, kužim. A ima jedna poslovica, kaže, najbolje je biti bogat i zdrav, jer ako si siromašan, kakve koristi od toga što si bolestan? Pazi. Čekaj, još malo da to ono... Najbolje je biti bogat i zdrav, da. Jer kakve koristi imaš od toga ako si bolestan i ako si bolestan i siromašan? Nemaš neke koristi. Pa dobra poslovica. Pa mislim toliko je nenormalna. Pa to nije poslovica, mislim, preluda to je. Ideš, kaže, najbolje je biti bogat i zdrav, jer ako si siromašan, nikakve koristi od toga što si bolestan. Idem uvaliti to, čovječe, a ide. Zatekla fata svog muju u krevetu s ljubavnicom i krene ga, tuć ljubavnicu, znaš, kada muju, to šta da nam ova drolja upropasti brak. Da. Tucije. Danas su čudni lice. A koji drža, šta ćeš malo? Ma nemoj, čovječe, pa jasan je, nego si ti zbunjen. Jel zbunjen? Ma da, sad si dobio besplatnu tu robu. A znaš šta, a imaš pečat za tu drogu, to sad legalno kod nas. A pečat? Pa da ti lupim pečat gore. Čekaj, di će biti sada sredozemna medica? Ovo sad odnesi Miletiću. Ovaj tjedan si rekao, di će biti sredozemna? A ona, ne znam, di će biti. Morski čovjek, di će dilat? Di dila. Pa ne, samo treba isprazniti. Svako toliko ovi nakrgaju Crnogorci i mi popeljamo priko. Okej, ajde.
Thank you.